Hajde da sredimo našu kuću iznutra. Ja već imam ideju. Za početak ću to očešljati. Super! Treba će mi tvoj krzno da bih napravila mekani tepih. Eto, uspela sam. Kako slatko! O, došla mi je nova ideja. Hajde da napravimo par slika. Wow, Barney, tako si lep. Okačit ću tvoje slike po sobi. Šta tu vučeš tamo? Pa to je ležaljka. Dobro, sad ćemo je ukrasiti. Moja lutka ima lepu haljinu. Mogu je iskoristiti za tvoju ležaljku. Vidi, baš slatko. A sad ću okačiti kuke za tvoje ogrlice i igračke. Treba ti još činije za hranu i vodu. Eto, možeš da jedeš dok ja budem ukrašavala kuću. Okačit ću još rasvetu. Da, tako je. Kako lepo sjaji. Stavit ću još ovo i to je to.